Pre baš mnogo vremena, mesec dana, postoje jedan youtuber u pokušaju. Fin, lep, mlad, kulturan, sa obogaćenim vokabularom. Baš u pičku materinu! Koji je uploadovao baš redovno, ali nešto je počelo da se dešava sa njim. Mogu da objasnim. Mogu majki. Prestao je da uploaduje redovno i vratio se starom, depresivnom putu i igranju igrica. Idem da se ubijem. Čak i želeo da oduzme sebi život nožem, ali nije znao koja strana noža je oštra. Mater ti jebem. Nema čovjek da se ubije više, jebate. I rešio je nešto veoma inteligentno da preduzme povodom toga i da se vrati svojim ljudima na YouTube-u. Stalker, ćao. Ode Stalker. Znači, Dija, briši sve što imaš da bi se vratio svojim ljudima. Finish. Šta ima još? Da li da obrišem rol? Ne, to moram da ostavim, pošto ću da radim giveaway-ove, znaš. Mislim, nije da se vadim, ali realno ću da radim, pa tako. Pa ono, brzo. Stalker, Call of Pripyat, doviđenja. Yes. A odrastao sam uz ovo govno. Odrastao. Elder Scrolls Skyrim. Ne mogu, moram da obrišem. Ovo mi je omiljena igrica, bukvalno omiljena, baš ono omiljena, maksimum. Moram. Moj trud je mnogo bitniji od igranja igrica. Znao sam da će ovo biti mnogo fucked up po mene. Što se tiče samog Skyrima, jer ja tu igricu stvarno mnogo volim. Ali previše vremena provodim na njoj. I kad kažem previše, tu stvarno mislim po 12+ sati, to je mnogo. Znači probane su u 5 popodne zato što zaspim isto tako u 5 ujutro. Ali jebi ga, YouTube je ono što ja želim da radim, razumiješ? Ja želim da vas nasmejavam svaki mogući dan. Ja ne želim da provodim svoj život i svoje vreme koje imam uz igranje igrica. Jednostavno ne želim. Šteta velika. Malo će mi biti krivo neko vreme. Ali ću da se naviknem. Jebi ga, boli me kurac, razumeš? Tako da upalite zvonce i spremite se za veoma kvalitetan shit content. Upalite to šugavo zvonce jer ćete imati toliko redovne notifikacije da niste ni svesni. Znači, otključaš telefon, iskuči notifikacija, odeš da pišeš, iskuči notifikacija, upališ komp, iskuči notifikacija, odeš do WC-a, iskuči notifikacija. Slučajno otvoriš frižider da uzmeš da jedeš, buraz, iskače notifikacija. Ili će biti 3 dana, na primjer sva 3 dana, pa onda 2 neće biti, pa će 3 biti, pa će 2 biti, pa 1 neće biti, ali kapiraš moju pointu priču što hoću da ti kažem. Tako da vidimo se veoma uskoro i zapratite me na Instagramu i to bi bilo to. Ćao!